Na više od 50 lokacija širom Srbije održana je operativno-taktička vežba kao odgovor na vanrednu situaciju subjekata zaštite i spasavanja. U cilju funkcionalnosti i operativnosti sistema za smanjenje rizika od katastrofa i upravljanja vanrednim situacijama, danas je u 50 gradova i opština održana vežba pod nazivom Sistem 2021, u kome smo pokazali jednu zavidnu spremnost da odgovorimo na sve nedaće koje mogu da nas nađu. Na teritoriji opštine Arilje vežba je organizovana na više sektora rada, pa su tako bili uključeni štab za vanredne situacije, sektor za vanredne situacije, pripadnici policijske stanice, Crveni krst Arilje, javno komunalno preduzeće Zelen, Dom zdravlja Arilje, kao i elektrodistribucije. U opštini Arilje vežba je organizovana u više sektora rada. Imali smo prvo požar, pa smo imali onda nekontrolisano curenje amonijaka, pa smo, kako je vežba dalje odmicala, imali smo i spašavanje i zaštitu života ljudi, prihvat u hali, tako da smo otprilike pokrili jednu situaciju koja realno može da se dogodi. Nadam se da se nikad neće desiti, ali moram da vam kažem da sam jako zadovoljan izvedenom vežbom i da je vežba ocenjena sa odličnom ocenom. Budući da je izvedena u više gradova, 8000 učesnika pokazalo je svoju spremnost u nepredviđenim situacijama, što je sam ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin ocenio kao vrlo dobro.